Kada sklapate računar, bitno je da izaberete što pouzdanije napajanje, jer ono ipak omogućava rad svim komponentama u računaru. Napajanje koje danas imam u videoklipu je Silverstoneov model ET700, a njegova glavna karakteristika je 80 plus Gold standard. Oznaka 80 plus na napajanju služi kao garancija da će napajanje pri bilo kakvom opterećenju imati minimalnu efikasnost od 80%, a 80 plus Gold oznaka znači da će pri bilo kakvom opterećenju napajanje imati efikasnost od otprilike 90%. Što se tiče snage napajanja, to je već stavka o kojoj treba da vodite računa u zavisnosti od toga kakvi su potrošači i komponente koje imate u računaru. Osim toga što je ovo napajanje efikasno, ono je i modularno, a to znači da ne morate imati šumu kablova u vašem kućištu, već možete koristiti samo one kablove koji vam trebaju. Kada otvorimo kutiju, u njoj prvo zatičemo strujni adapter, a zatim nekoliko kablova sa sledećim konektorima. Tu je jedan 24-pinski konektor za matičnu ploču, jedan 4+4-pinski konektor za procesor, jedan 8-pinski konektor za procesor, 3 Molexa, 8 SATA konektora i 4 PCI Express 6+2-pinska konektora. U realnosti vam verovatno ni pola toga neće biti potrebno, ali bolje je imati ih nego nemati. Posle toga dolazimo do napajanja i ono je jako dobro izrađeno i ima težinu što odaje utisak kvaliteta. Povrh toga je jako tiho u radu, što je još jedan plus. Ako ste prilikom otvaranja primetili kesicu sa šrafovima, oni služe da biste ovu pozadinsku stranu pričvrstili njima za kućište. Ovako je izgledala unutrašnjost mog računara pre modularnog napajanja. U međuvremenu mi je crkla matična ploča, tako da sa novom matičnom pločom i modularnim napajanjem računar izgleda ovako. Od svih onih kablova ja sam iskoristio samo 3. Jedan za matičnu ploču, jedan za procesor i jedan za SATA uređaje sa poleđine kućišta. Ovi ostali kablovi su od kućišta i ventilatora, ali sada sve izgleda mnogo organizovanije nego ranije. Za kraj mogu da kažem da je ovo napajanje po svojoj snazi mnogo više nego što je potrebno mom računaru i jedini razlog iz kog imam model od 700 W pred sobom je taj što nisu imali na stanju model od 500. Model od 500 bi zapravo bio sasvim dovoljan za većinu računara kakvi se nalaze u domaćinstvima na ovim prostorima. Osim toga, takav model bi bio i nešto jeftiniji. Savetujem da model od 700 W potražite isključivo ako u vašem računaru imate velike potrošače. U svakom slučaju nema sumnje da se radi o jako pouzdanom i kvalitetnom napajanju. To bi bilo sve što se tiče ovog videoklipa. Ako vam se svideo, ostavite like, pretplatite se na kanal i pogledajte druge videoklipove na mom kanalu.